Ono što je sada veoma značajno, to je da se sakupljaju bodovi. Osam ekipa ispada, uzeli ste vruću peglu, kako se to kaže, i sigurno da će tek kroz rad morati da uspostavljate onu neophodnu atmosferu, a i da spremate tim koji će se takmičiti. Upravo tako. Nekoliko puta sam napomenuo, prvenstvo ove godine možda teže nego ikad, jer osam ekipa će napustiti ovaj rang takmičenja. Ne razmišljamo daleko, razmišljamo bukvalno od utakmice do utakmice. Dolazi nam Zemun. Ja volim da kažem da ovaj posao nosi sam po sebi pritisak. Mi s tim pritiskom moramo da živimo. Ako ćemo biti uspešni, moramo da se izborimo sa tim pritiskom. I to je onaj sportski pritisak koji nas tera da budemo bolji. Dolazi nam Zemun. Imperativ pobede apsolutno postoji. Očekujem da ponovimo taj dobar deo protiv Žarkova koji je izgledao kako treba, i očekujem da se vide neki detalji iz igre koje smo radili prethodnih, da kažem, 6 ili 7 treninga otkad sam tu. Kako ja to kažem, vi ste beogradski trener ovog novog talasa. Sasvim kratko, koja je vaša filozofija poimanja fudbala, na koji način razmišljate? Naravno, nećemo to otkrivati Zemuncima, ali kako razmišljate kad je fudbal u pitanju? Pa, to je mnogo kompleksna tema, i da bi vam dao odgovor... Da, ima vremena, mi ćemo razgovarati ovako na prvu loptu sad. Mislim da bi morali baš da obavimo dug razgovor. Tako je. Ali ovako, ukratko, na prvom mestu mi je kontrola svih situacija koje se dešavaju tokom utakmice. Generalno, okrenut sam protivničkom golu, uvek mi na prvom mestu ideja kako ćemo doći do protivničkog gola, da kontrolišemo situacije kako nas protivnik ne bi kontrirao. U ovoj ligi, možda u ovom momentu, ima ekipa koje su dominantnije trenutno od nas, ali duboko verujem da te neke stvari mogu da se kroz nekoliko meseci rada okrenu u našu korist. S druge strane, očekujem agresivniju igru što se tiče defanzivnog dela igre našeg tima. Filozofija moja je, što se toga tiče, koliko damo protivniku prostora, toliko će on igrati. Tako da očekujem da im minimalno prostora damo da razviju neku svoju ideju. I ovih dana prenosim to na igrače. Zadovoljan sam u kom pravcu to ide. To sam te zaspitao. Zadovoljan sam, ali uvek im napomenem da to može i bolje. Znači, zadovoljan sam u pravcu u kom idemo, ali nisam zadovoljan kako izgledamo, a verujem da ću biti zadovoljan posle nekog vremena. Vidim Uroša na klupi, kraj njega i mlađi, šta sa njima? Eto, nekako pehovi ne mogu da nas mimoiđu oko Trkulje. Znate već, Uroš posle utakmice u Čačku oseti bol u preponskom delu, tako da je trenutno na poštedi. Pratimo iz dana u dan njegovo stanje. Vidit ćemo za ovu utakmicu, još je rano, tako da oporavlja se na terapijama, a Kukolj je imao nesreću, Đorđe Kukolj, da je prvog dana napravio neki pokret gde je došlo do istegnuća zadnje lože mišića, buta, i njega sigurno neće imati za ovo kolo. Očekujem za jedno, ajde da kažem, 10 dana da bude u trenažnom procesu. Gospodine Puvača, još jednom simbolično dobrodošli u Pirot, vi ste već tu nekoliko dana, bit ćemo uz vas i naravno želeti da se radujemo zajedno. Hvala vam, ja se iskreno nadam da ćemo svi biti pozitivni i zajedničkim snagama, da ćemo donositi radničkom pobede. Upravo tako, sve najbolje vam želim. Hvala. Srećno. Hvala.